prednost. U pušenju. Ševica moj, pa si mi rekao da si go pušti. Šutite sad, pitanje za Ševu da se 400 kuna je u igri, nije zajbancija. Dobro. Prvo pitanje glasi, i nemojte molim vas pričati ništa. Prilog u nedjeljnom jutarnjem listu zove se A. Vrt, B. Ekran, C. Online i D. Zabavnik. Zabavnik. Po D. Moj? Moj? Zabavnik. Ne, moj konačni? Moj konačni je ugovor da... Dobro, prihvaćamo. Kaj ste rekli? Zabavnik. Zabavnik. Moj konačni odgovor... Je? Zabavnik. Da ne bom igral nogomet, da ne bom... Dobro, ja prihvaćam to. Ševa, drugo pitanje. Pas koji je spasio druga Tita, ti to znaš 100%, zvao se je A. Campi, B. Lajka, C. Rex ili D. Medo. Ti bi to znao. To su u školu učili. B. Lajka. Moj konačni odgovor Lajka. Pa da li ima Ševa, razmisli malo, razmisli. Lajka je Rus, pa ako je Lajka, on je Rus. Onda je Rex. Ne, zovi Džokera, nemaš tak. Ma dobro, Džoker. Zovi Džokera. Mislim da je 100%. Ma nema, pa Džokera, rekao je Lajka. Lajka se u satelitu vozi. Da, bravo. Ma vozila se... Je! Ma Rušćevu se na kurac napila i... Tebi! Daj Džokera, reci halo. Pomoć zovi. Pomoć, reci halo. Halo? Daj, zakriči. Čuj. Daj reći halo. Reksi. Medo jebe kejs. Halo. Halo. Pomoć. Ti ćeš jest Trumanova jaja. Ševa, imaš pomoć, daj razgovor. Pitaj čovjeka. Halo. Kako se zvao, pitaj ga. Pa sunce ti jebem Žarko. Halo. Jebem ti sunce Žarko, pa jel ti ne znaš odgovor? Evo zovem iz Nuštra. Pa Lajka je odgovor, sunce mu jebemo Žarko. Čuješ ti mene? Halo. Ma ko te jebe? Halo. Alo. Halo. A koga ti jebeš, jel? Halo. Čuješ ti mene? Halo. A ko je na telefonu? A sunce ti jebem Žarko, trebaš ti odgovor. Halo. Evo ti na. Čuješ ti mene? Piška ti materna, ja bi se odrekao sve da si mi ti tata sin. Imam pravo, da. Da. Halo. Ne mu reći metiti ga malo. Halo. Čekaj, Ševa, kam ideš, pa daj odgovor. Ševa. Ševa, kud ideš, Ševa? Evo, daj se Muršić, nema mi tako. Ševa, pa daj. Ma jebe, pa mislim neozbiljno je to, Ševa. Daj spot.